to je to. Dobroveče, dragi gledalci, dobroveče, draga publiko, dobroveče. Želim svima vama koji ste jedva čekali da počne ovo veče noć izbacivanja iz zadruge, ali pre nego što dođemo do one čuvene igrice, već vidjet ćemo šta je to velikom šefu palo na pamet i oko čega će se to večeras boriti, u kakvom tom izazovu naši nominovani zadrugari. Ja ću vas podsjetiti da su večeras za izbacivanje nominovani jedan zadrugar i jedna zadrugarka. Nominovani su Mensur i Sandra Bakša. Očekivalo se možda od Sandre da će kada je onako ušavši u zadrugu da razlikuje otkrije svoju ljubavnu priču sa jednim zadrugarom, a potom i ono što bi trebalo da je njoj bilo primarno kao devojci koja je krenula u te muzičke vode da promoviše svoju pesmu, nekako je ostala u senci svih tih, pa u stvari napada zadrugara zbog njenog motiva ulaska, a to je ispostavilo se bilo čini se isključivo samo neka vrsta osvete gru. I da li je bilo nešto između njih dvoje ili nije, već je nekako pod znakom pitanja, ali nikoga nema od podrške kada je Sandra u pitanju. Međutim, neko ko je, ja volim da ga nazovem hroničarem zadruge, s obzirom da je čovek čiji se Instagram profil i tekako mnogo prati, čini mi se najveći influencer među očevima zadrugara, Osman Karić. Dobroveče, Osmane. Dobroveče. Večeras u svojstvu podrške Mensura. Da, jes. Prvo da pozdravim tebe, gledalca Pinka, ove ljude ovde koji aplaudiraju, sve fanove i grupe Mensura i njegovu podršku koja je jako velika. I naravno Stefanovu podršku. Naravno Stefanovu, ali došao sam zbog Mensura, pa sada ne pominjem ni Stefana, ali to se podrazumeva. Dobro, ne može to nekako da se odvoji prosto. Pa ne može, da, oni su jako bliski, prijatelji su jako dobri, tako da... I jedno od retkih prijateljstava koje je opstalo i nakon zadruge i bez obzira na razne novinske naslove, neke spekulacije na temu, da li su u kontaktu, jesu, nisu, uspeli su uvek da dokažu da su zapravo, da su drugari i da tu nema sumnje. Čekaj, prvo te pitam kako ti se čini Stefan sada u zadruzi. Nekako ne mogu da te pitam prvo za Mensura, da te ne pitam prvo za Stefana. Pa Stefan je dobar, pokazuje se malo više ustaje za tim crnim stolom, što mi jako drago, aktivnije. Malo je prvo smotrio situaciju. Jer sad nema devojku tamo, nema... Sa Jovanom je li sve okej? Sve je okej, sa Jovanom pozdravim je ovog puta. Ja znam da to najviše zanima gledalce. Da, da, sa Jovanom je sve okej, ona je kod nas kući i tako. Sjajno, pozdravljamo je puno. Pozdravim. Čeka, dragog da se vrati. Nekad ranije su devojke pratile momke u vojsku, danas ih prate u zadrugu i čekaju da se vrate iz zadruge. To je nekako, nije baš slično, ali neka vrsta boja. Jeste. Po vremenskom periodu jeste. Da, da, da. Kaži mi, kako ti deluje Mensur? I cijela ova priča sa Milicom, mnogi pričaju za crnim stolom, nekako jeste na meti napada i proteklih nedelja zbog ulaska u veze sa devojkom koja ima 17 godina, pa onda i sve osude na temu toga, da li je on brani da se šminka, da komunicira sa drugim ljudima, da li je uzeo pod svoje i tako dalje, i tako dalje. Pa ja sam sa Mensurom pre ulaska pričao o tome kako se osjeća pred ulazak i sve to. On je rekao da nikad bolje se ne osjeća, da je spreman da uđe u zadrugu. Možda je malo sve brzo uradio, ali to je opet na njemu. Ja ga podržavam u tome i sa tom devojkom. Kako ti deluje Milica? Evo, malo pre sam pročitala na nekim profilima, upoređuju Milicu sa Minom. Dobro, to je nekako već od samog starta, ali čak jedan naslov na portalu Pinkras upravo postaknut svim tim stranicama koje govore o tome da je Milica izgleda dobro prostudirala Mensura i njegovu vezu sa Minom i kažu da čak i ona, iako je mlada, da zapravo nije naivna. Pa ne ide, ja sada pričam stvarno što zaista mislim. Ja podržavam Mensura u toj vezi, tako da sa Minom za sada ona ne može da se upoređuje, jer je ona, Mina je mnogo zrelija, prošla je realitije, koliko već puta je bila, tako da ne može da se porede. Devojka je na svom mestu sad, koliko je, vidjet ćemo šta će biti u daljem. Ona je juče jednu rečenicu rekla koja mi je zaparala uši. Rekla je, ja imam 17 godina, ali ni malo nisam naivna. To je, mislim, dovoljan razlog meni
da uključim mozak, da razmišljam o njoj. Isto malo uključi crveni alarm. Pa uključi, meni pogotovo, da. Onda razmišljam o tome zašto ona to rekla i... Vidjet ćemo na kraju krajeva šta će biti u daljem toku. Šta će doneti. Jer 10 meseci su drugih, ući će tu i Đedović, kogoga puta pozdravljam isto. Stvarno? Pa ja se nadam da ću ući. Ne, osnovno zna neke stvari koje... Pa znam ja dosta toga, ali moram da ćutim, pa će da se dobije. Ali ući će ti neki bolji igrače koji su za stolom onako malo efektivniji. Ovi su svi za sada u pokušaju nekom da budu komentatori. I pričamo sve vreme i ja kada dajem intervjue, pitaju me kako mi se čine ovi novi zadrugari i kako oni deluju u odnosu na ove koji već imaju zadrugarsko iskustvo. I Miki Đuričić isto na početku još rekao, pa nekako su ovi koji su prvi put ušli u reality preuzeli nekako i taj crni sto i neka dešavanja čak za tim crnim stolom i u samoj zadruzi. Imaš taj utisak? Pa lepo si rekla za ovu malu Milicu da ona prostudirala vezu sa Mensurom. Vrlo spremno ušli, da. Ušla je spremna, oni su svi ušli spremni. Čak sad neke stvari se ponavljaju u zadruzi, kao što možda vidiš, i oni znaju šta je, koja im je karta opstanka i onda se, samo što se to sad utrostručilo. Ove devojke sad, aj, neću da vređam nikoga, ali stvarno, koje su ušle, ne znam. E, hajde, gledat ćemo naravno i priloge večeras, sve to što se dešavalo u proteklih nekoliko dana. I jedna, pa kako kažem, ljubavna priča, ne znam da li je još ljubavna priča, jer oni se nešto tu ljube, a u stvari nisu ozvaničili, koliko ja znam još uvek, svoju vezu. Mislim, kao da veza je postala nešto što mora da se ozvaniči. Kao nisi u vezi kad se poljubiš, nego kad kaš, e, sad sam u vezi. Da, da, da. Takva neka vremena došla. Ne znam, je li to ide napismeno kao ono, kad primiš vakcinu, pa tako si i u vezi. U moje vreme to nije bilo. To ni u moje, osnovne, sve je otešlo u Honduras. Nenormalno, bar meni, ne znam. Neke se ove veze su, eto, da kažemo na početku. I pričalo se o tome da li Marko Osmakčić ima zaista onako iskrene emocije prema Sandri Rešić. Propratio si to da se tu nešto dešava. Sandra mu ne veruje. Hajde prvo da vidimo kako to izgleda ta njihova veza, šta se tu sve dešavalo, pa ćemo komentarisati. Okej.